Imamo jednog zagonetnog gosta, ma to neće biti baš tako težak zadatak za vas. Poznati muzičar, kompozitor, kantautor, pesnik. Pokušajte da otkrijete ko je to. Poklanjala si, al si krala. Nevjerna si bila ti, ne suviše mi nisi dala. O mladosti, o mladosti moja. Radoš Bajić u novogodišnjoj željoteci. Nije Arsen, ali pevaš kao Arsen. Radoše, vidim jedan šešir ovde. Izgleda ovaj šešir ima i neku priču. Pa jeste, moja osobina je da u malim stvarima pronalazim velike stvari. Ovo je jedan šešir koji sam pre 10 dana uzeo iz Ajata. Inače, to je šešir koji je mnogo puta odleteo sa glave mom ocu dok je prskao vinograd. Evo, Minja, primećuješ ovde, evo sad će to vidjeti veli gledalci, on je ovde plav malo, vidiš? Da. A znaš od čega je to? Pa da nije od onog, od plavog kamena. Da, bordovska čorba je ta. Da. Evo, tom plavom kamenu ja sam pre jedno 3 godine, dok je moj otac i moja majka, dok su spirali sa sirćetom pored česme plavi kamen sa opanaka, meni pade na um da zapišem neke stihove. Predlažem da ih čujem. Čuvaj mi šešir. Plaviš se kao nebo nad kojim je večno i odvajkada zagledan rastresen pogled mojih seljaka. Farbaš im opanak i dušu. Znam, opsednuti snom i javom o opstanku, oskudni i čvornovati u lanenim džakovima sa pazarnih jutara do groba, nosili su te moravski dedovi kroz vrbake i mlade kukuruze, krišom i beskrajno. Ti otimaš mojim seljacima znoj i uzdah umora, a vraćaš im vino i pesmu. Oh, well, I'm
jednu dragu. Oh,